teška utakmica, žao mi što nismo pružili bolji otpor, iako smo se borili do poslednjeg trenutka. Zahvalan sam svim navijačima i svim ljudima koji su došli danas da nas bodre, to nam znači puno, stvarno. Počeću od sebe, žao mi je što ja nisam pružio ono što ovoj ekipi Dinama je potrebno i ono što sam radio u nekim drugim utakmicama i jako mi je krivo zbog toga, jako je želja bila tu. Ne mogu kažem da fali iskustvo, ali mora bolje. Sutra je utakmica za treće mesto, ali to je naš finale za nas. Jako dobra sezona za Dinamo, jedna od najuspešnijih i želimo da je završimo na evropskoj sceni sa pobedom. To je po svaku cenu cilj, da se oporavimo što pre i nema šta. Igrali smo protiv jedne ekipe Flensburga koja je odigrala danas vrhunsku utakmicu, reći ću bez greške u napadu, iako je bilo nekih mogućnosti da se odbrane neke lopte, ali šta je tu.